Dobar dan, dragi prijatelji, i dobrodošli u još jedno uvežbavanje nemačkog jezika sa mnom, mojom profesorkom i sa mojim kompjuterskim programom koji je sada, verovali ne, i moja profesorka počela da koristi u njenim klipovima. Naravno, program ćemo i dalje razvijati, ali osim programa sada imam i mikrofon. Kao što vidite, ovo ovde, to je i mikrofon, tako da malo po malo od šale dođoh ja do jednog vrlo opremljenog youtubera. Tako da ćemo još sad i da naučim nemački, pa ćemo onda da se svi veselimo i da napravimo jedno kolce, da proslavimo to. A sad idemo odmah da ne gubimo vreme na nemački. Imamo program, piše alles ist wichtig, ja vam prevodim. Alles je sve, ist je wichtig, sve je važno i vi to znate, sve je važno. Kliknem ovde, alles ist wichtig i proverim da je sve važno, opet kliknem, nova rečenica, heute ist alles sehr teuer. Heute ist alles sehr teuer, heute je danas je alles, danas je sve, sehr veoma, teuer, danas je sve veoma skupo. Proveravamo, danas je sve veoma skupo, vidite kako ja znam sve što sam ovdje napisao. Idemo dalje. Es ist wichtig, gesund zu essen. Es ist wichtig, gesund zu essen, što bi značilo važno je, ovaj prvi deo do zareza, znači važno je zdravo jesti. Važno je zdravo jesti i da proverimo, važno je zdravo jesti. Neverovatno, kompjuter isto misli što i ja. Idemo dalje. Hast du es genommen? Hast du es genommen? Es je ovde subjekat. To je objekat, izvinjavam se. Du je subjekat. A to vas i ne interesuje. Znači, da li si ti to uzeo? Da li si ti to uzeo? Kao što vidite, to je tačno, više mi moja profesorka ni ne treba, pošto imam program koji mi odmah kaže da li sam tačno ili nisam tačno uradio, a ako se pojavi interesovanje kod vas, ja mogu ovaj program, pošto sam ja vlasnik, a ne ona, ovog programa da stavim i na internet, pa da vi onda po vašom brzinom klikćete na ovo, znači ako brzo shvatate, vi brzo klikćete, ako sporo shvatate, vi sporo klikćete i pritom ne morate da slušate nikog kao što sam ja da vas gnjavi. Idemo dalje. Ich zeige es dir, što može da se prevede pokazujem ti to ili ja ću ti to pokazati, pošto su Nemci tako taj futur neprecizno prevode. Ich zeige es dir, pokazujem ti to ili ja ću ti to pokazati. Vidimo šta kompjuter kaže, pokazat ću ti to. Zeigen, ovaj glagol zeigen, pokazati. Es, to, dir je u ovom slučaju, kao što vidite, dativ, dir nije dih, znači kao i u srpskom ne pokazujem tebe, nego pokazujem tebi. Idemo dalje. Ich habe langsam gesprochen. Ich habe langsam gesprochen, imamo prošlo vreme. Po ome habe gesprochen, to znači u prošlosti sam sporo, langsam je sporo, ja sam pričao sporo. Radnja se već desila. Prošlo vreme. Znači već učimo i prošlo vreme, nije da smo mi totalni početnici. Ich habe langsam gesprochen. Govorio sam polako. Sam tako preveo. Ich habe langsam gesprochen. Treffen wir uns um 8. Imamo ovdje povratni glagol. Ko je uči italijanski, njemu je sve jasno. Ko nije, evo sad ću da mu objasnim. Vidite ovo treffen wir uns. Znači, mi ćemo, ovo wir smo mi ćemo sresti nas. Bukvalno. Uns. Vi treffen uns. A um 8. Znači, mi ćemo se sresti u 8. U 8. Da li vam je to jasno? Srešćemo se u 8. Što je prevedeno, da li se nalazimo u 8, znači nisam vidio da je znak pitanja ovdje, a i nekako je nelogično da se stavi, ne, u stvari logično je, pošto je glagol na prvom mestu, ovo je pitanje, izvinjam se, znači kad je glagol na drugom mestu, onda, je tako profesorka, kad je potvrdna rečenica, glagol je na drugom mestu, a kad je upitna rečenica, glagol je na prvom mestu, a glagol je treffen. Znači, ovo je moja greška, 1 poen minusa za mene, idemo dalje. Sie ist nach der Arbeit müde. Ovo mi se rečenica jako mnogo sviđa zato što imamo ovu odrednicu za vreme nach der Arbeit. Inače, Arbeit je imenica ženskog roda, znači die Arbeit,
ali ovde stoji der Arbeit. I to sam primetio da se često u nemačkom dešava kada su odrednice za vreme i odrednice za mesto, da se onda imenica prebacuje u dativ, pošto je ovo sad u obliku za dativ. Der Arbeit. Da li se vi slažete, profesor? Znači, mesto i vreme. Mesto u svim slučajima, a vreme u nekim slučajima, barem koje sam ja za sad primetio, znači imenica odlazi u dativ. Ali, opet, šta vas to briga, jel tako? Vama je bitno da znate ovo. Sie ist, ona je, nach der Arbeit müde, ona je posle posla umorna. Ona je posle posla umorna. Da vidimo, umorna je posle posla. To je to. Idemo dalje. Ich sehe nach der Arbeit fern. Opet imamo nach der Arbeit kao i malo pre, znači posle posla, da vidimo šta sve radimo posle posla. Ich sehe nach der Arbeit fern. Gledam posle posla TV. Gledam TV posle posla. Gledam TV posle posla, kao što vidite. Ich bin wütend. Ich bin wütend znači besan sam. Besan sam. Ich bin wütend. Er ist sehr wütend. Er, znači on. On je veoma besan. I ljut. On je veoma ljut. Besan. Ich gehe zur Arbeit. Ich gehe zur Arbeit. Ja idem na posao. Zur Arbeit. Arbeit je imenica ženskog roda i kad se ide na posao, ona se nalazi u akuzativu, a ova skraćenica zur Arbeit je za sada za mene još uvek nepoznata od čega je došlo. Ja bih rekao ich gehe in die Arbeit, je li tako, profesorka? Ich gehe in die Arbeit, ali oni za Arbeit imaju specifičan znak, pa kažu zur Arbeit. Idem na posao. Sie hat viel Geld, znači ona ima mnogo novca. Sie hat viel Geld. Ona ima mnogo novca. Sie hat nicht viel Geld, ona nema mnogo novca. Ni para. Sie hat nie Geld. Pazite ovo nie. Ovo sad nije nicht, nego je nikada. Nije nikada. Sie hat nie Geld, ona nikad, u stvari ovde je er, izvinjam se, on ima nikada novca, znači on nema nikada novca. On nema nikada novca. On nikada nema novca. Kao što vidite, ako postavim ovaj program na internet, onda ćete vi ovako kad god hoćete, nezavisno od mog klipa i od YouTube-a, moći da uđete na sajt i da klikćete da proveravate da li znate ove ili neke druge rečenice. Wo arbeiten Sie? Pošto se ovde očigledno persira zbog ovog velikog z i oblika glagola, znači gde vi radite, kao što vidite, pogađam 100%. Wartest du auf mich, wartest du, da li ti čekaš mene? Auf mich, da li me čekaš? Auf wen warten Sie? Lepo da naučimo auf wen. Koga čekaš? Auf wen warten Sie? Pošto je veliko z, onda je persiranje. Auf wen warten Sie, kao što vidite, koga vi čekate u smislu persiram. Vidim nekog nepoznatog i pitam ga koga vi čekate. Auf wen warten Sie i ovo, kao što vidite, je jako dobro za ispravljanje ovih sitnih grešaka. Kad ja kažem umjesto koga vi čekate, koga ti čekaš, čovjek ipak mora mnogo puta to da prođe da bi takve greške, male, sitne greške, potpuno izbrisao. Idemo dalje. Du sollst mehr lachen. To je za mene, vidite. Znači, ti treba da se više smeješ. Du sollst mehr lachen. Da ne budeš tako ozbiljan. Znači, treba da se više smeješ i tu vidimo ovaj glagol sollen. Trebati, mehr je više, lachen je smejati se. Du sollst mehr lachen. Du sollst mehr lachen. Wie wirst du bezahlen? Vi, kako, wirst, buduće vreme, oznaka za buduće vreme, wie wirst du, kako ćeš ti, bezahlen, kako ćeš platiti. Wie wirst du bezahlen, wie wirst du bezahlen. Meine Wohnung ist im dritten Stock. Opet ovo im dritten Stock je neka oznaka za mesto. Kao što smo imali tamo oznaku za vreme nach der Arbeit. Je tako bilo? Nach der Arbeit.
I ovde im dritten Stock, to je takođe u dativu. Stock je sprat, im dritten na trećem spratu, znači moj stan je na trećem spratu. I da, ako bi hteli da poslušate moj savjet, počnite da učite nemački, kad uđete u ozbiljnije učenje nemačkog, u te padeže koje su jako komplikovani, počnite da razmatrate samo mesta na kojima se čovek nalazi, jer su oni svi u dativu i onda preko tih mesta počnite da učite koja je imenica kog roda, jer su tu sve u dativu. To je moj savjet. Mislim, naravno, vi možete da učite kako hoćete. Znači, moj stan je na trećem spratu. Meine Freundin hat lange Haare. Meine Freundin hat lange Haare. Znači, moja prijateljica ili moja devojka ima dugu kosu. Hat od haben, lange, dugačku, Haare, kosu. Meine Freundin. Freundin je ženskog roda, logično. Moja devojka ima dugu kosu. Reisen Sie oft. Persiramo, da li vi često putujete. Reisen Sie oft, da li često putujete. Ich kann nicht länger bleiben. Ja ne mogu da duže ostanem. Bleiben je glagol ostati, a länger je komparativ od lange. Lange, länger. Lange je dugo, a länger je duže. Ich kann nicht länger bleiben. Ne mogu duže da ostanem. Ich arbeite immer zu viel. To je moj slučaj. Ja uvek radim mnogo. Ich arbeite immer. Ja uvek, ima je uvek, zu viel, suviše. Ja radim uvek suviše. Ne samo viel, viel bi bilo mnogo, ali zu viel je previše. Zu, pa mnogo. Znači, više nego mnogo. Ja uvek previše radim. Wir sprechen immer zu viel. Eto vidite, neko radi, a neko priča previše. Znači, mi pričamo uvek suviše. Mi pričamo uvek suviše. Das ist zu wenig, to je suviše malo, wenig je malo. Wenig je malo. Kako se kaže, profesorka, mnogo? Viel je mnogo, a onda je više od mnogo je mehr. Mehr je više, mnogo pa više, viel pa mehr, a wenig je malo, a manje je weniger. Tako da tu nema posebna reč kao što imamo viel i mehr. Ja sam upravo, profesorka se trenutno razboljela i može samo glavom da mi klima. Du schläfst zu wenig, a ti spavaš suviše malo. Znači, nismo upotrebili du schläfst weniger, ti spavaš manje. Onda bi morali da kažemo od čega, nego samo suviše malo. Ti spavaš suviše malo. Du schläfst zu wenig. Suviše malo. Ich mochte Pizza essen. Ja želim da jedem picu. Ich mochte Pizza essen. Ich mochte, kad kažemo ich mochte, to je nešto što želimo. Znači ich mochte, što je ekvivalentno, koliko sam ja shvatio, sa ich will. Pizza essen. Ja želim da jedem picu. Ovde ja bih želeo da jedem picu. U srpskom nema velika razlika, možda u nemačkom ima. Tako da mi to nećemo shvatiti, pošto smo mi odavde, nismo odande. Idemo dalje. Želim da jedem picu, znači ich mochte Pizza essen, želim da jedem picu. Haben wir noch Milch? To znači da li mi imamo još, ovo noch je još, Milch, haben wir noch Milch, wir haben noch Milch, mi imamo još mleka. Da li imamo još mleka? Mi imamo još mleka. Imamo li još mleka? Imamo još mleka. Wir haben wir noch Milch? Ja, im Kühlschrank. Da li imamo još mleka? Da, u frižideru. Kühlschrank je imenica muškog roda i ispred nje stoji der Kühlschrank. Međutim, kada označamo mesto gde se nešto nalazi, onda, kao što sam već rekao, prelazi u dativ, pa je onda in dem Kühlschrank i skraćeno od in dem je im Kühlschrank. Znači, sva mesta gde se nešto nalazi su u dativu i zato sam vam predložio da kad počnete da učite padeže, počnete da razmišljate, napravite spisak gde se sve nešto može nalaziti, znači u banci, u biblioteci, ispod stola, ispred vrata, ispred škole, u šumi, u gradu, na ulici, na patosu,
i već ima još toga, može da se nađe 100 i taman lepo pokupite najvažnije imenice, naučite ih u nominativu i naučite ih u dativu, zato što kad označavaju mesta su u dativu i već prilike polovinu posla završite. Znači ovo je prevod. Sein Zimmer ist sehr klein. Sein Zimmer, kao što vidimo po obliku ovog sein, Zimmer je srednjeg roda. Sein Zimmer ist sehr klein. Njegova soba je veoma mala. Sein Zimmer ist sehr klein. Da li vam pomaže ovaj moj program ili biste željeli da ga nekako prepravimo pa da možda program sam priča ili već dajte mi neki predlog. Idemo dalje. Das ist sehr wichtig. To je veoma važno. Hast du Zucker? Da li imaš šećera? Imaš li šećera? Hast du eine bessere Idee? Da li imaš bolju ideju? I ovdje imamo interesantnu stvar. Eine bessere Idee, očigledno je ideja u akuzativu i pošto je ženskog roda, lepo se ovdje rimuje. Eine bessere Idee. Ono što se ima je uvek u akuzativu, to da vam kažem. To su male tajne nas učenika. Idemo dalje. Warum bleibst du nicht? Zašto ne ostaneš? Kao što vidite, sve pogađam. Warum bleibst du nicht? Zašto ne ostaneš? Ich habe das nicht gewusst. Prošlo vrijeme je odvisen. Znači, ja to nisam znao. Ich habe das nicht gewusst. Ja to nisam znao. Der Schrank ist offen. U ovom slučaju Schrank je subjekat u rečenici, orman je otvoren i nalazi se u nominativu, a kad bih hteo da kažem da je, na primjer, knjiga u ormanu, onda bi ne bi više bilo der Schrank, ne bi više bio nominativ, nego bi postao dem Schrank, pa bi bilo das Buch ist im Schrank, in dem Schrank. Tako da kao ko želi časove kod mene, već može se prijavi. Za sada na početku cena je vrlo niska. Idemo dalje, orman je otvoren, to smo preveli, znači der Schrank kao subjekat, orman je otvoren. Gib mir das Brot. Daj mi hleb, imperativ, gib mi das Brot. Ich habe mein Heft zu Hause vergessen. Ja sam moju svesku kod kuće zaboravio. Vergessen. Vergessen je lep glagol i znači zaboraviti. Zaboravio sam svesku kod kuće. Što se ostalog tiče, imamo heft, sveska, mein Heft nam govori da je sveska u ovom slučaju u akuzativu i ne možemo znati da li je srednjeg ili muškog roda, ali znamo da ni... Molim? Aha, pošto je u akuzativu, profesorka se probudila i rekla je da možemo znati, pošto je u akuzativu, da li je muškog ili srednjeg roda. U svakom slučaju ženskog roda nije, a pošto je u akuzativu, onda ćemo sad odmah vidjeti da je ona srednjeg roda. Zašto? Kad bi bila muškog roda, bilo bi ich habe meinen Heft zu Hause vergessen, znači oznaka za akuzativ muškog roda je to dodatno n, meinen, ali ovdje ga nema, tako da, inače da je u nominativu, da je subjekat, onda bi glasilo isto. Mein Heft ist schön i mein Stift ist, znači kad je imenica u subjekatu rečenici, onda se ne može vidjeti po obliku ovog prisvojnog prideva da li je ona muškog ili srednjeg roda kad je subjekat. Ali kad je objekat, onda se može vidjeti. Tako da sam i tu tajnu otkrio. Znači, učimo pomalo. Da ne pretjeramo. Idemo dalje. Ich habe mein Passwort vergessen. Isti slučaj kao i malo pre, opet je ovaj password ovdje objekat i opet nema n, pa je onda znači srednjeg roda. Ja sam moju lozinku, je tako, zaboravio? Ja zaboravio sam lozinku. Ich habe vergessen meine Hausaufgaben zu machen. Zaboravio sam da uradim domaći. Ovdje imamo meine, za razliku od onog mein malo pre. Znači ovo eram,
pokazuje da je Hausaugaben ženskog roda. Kad je ženski rod u pitanju, sve je mnogo lakše, mislim što se tiče imenica. Ich habe vergessen meine Hausaufgaben zu machen. Zaboravio sam da uradim domaći. To je to, zaboravio sam da uradim domaći. Ale wissen es, svi znaju da sam zaboravio. Ale, svi, zapamtite razliku između alles je sve, ale su svi. Svi wissen znaju to. Svi to znaju. Die Limonade ist sehr süß. Die Limonade ist sehr süß. Pretpostavljam da znate, limunada je limunada, tu nema šta da se prevodi, a sehr süß je veoma slatka. Sehr je veoma, a süß, znači ona nije suviše slatka, ali je veoma slatka. Pazite na te nijance. Kad bi bilo da je suviše slatka, bi bilo zu viel. Da se slažete, profesor? Die Limonade ist zu viel süß, bilo bi previše. Cuzus. Ako čujete da cu, onda je nešto previše. Ako nema previše, onda možda još uvijek je dobro. Ako nije previše, ako je previše, uglavnom nije dobro. Limonada je veoma slatka. I evo moj program i prestao da radi. Znate, ovaj program je malo plaćen programeru, tako da on radi samo donekle, koliko mu se svidi, ali na početku je tako valjda uvek, a nadam se da ćete mi vi reći da li vam ovo koristi ili vam ne koristi, da li vam ovakav program koristi i u stvari da li vam možete nešto od ovoga koristi, bilo šta. Hvala vam mnogo na pažnji i vidimo se. Hvala, doviđenja.